zdravlju, pozdrav svima ljudi. Malo drugačiji video ovog puta. Čekaj, stani. Daj mi seri, brate, daj mi loptu. Da, ovo su mi patike još sa koleđa, boga. Veko, danas ćemo da razvalimo Đoleta u šutiranju. Da. Jesi ti spremna? Ti njega, ja nisam. Pa ne znam, vidim. Kaže, ja nisam. Ja zadržim telefon i da snimam. Đole! Ajde da bacim. Najgluplja stepenica, uvijek prvi stepenica, zove ovo. Gdje se kako će da klepi loptu od blok ima da ode u šumu negdje, razumiješ? Znao sam, vad. Ne, ali znaš šta, još gore će da bude sada se ja sapletem ovdje snimajući vas dva klipa na vod. Ovdje, jedan pa dva, pa jedan pa dva, to će tako najbolje. Znači u šta igramo, brate? Igramo u ručak. Ponosi svoje srećne čarape, mada to odvoga. Ponosi svoje srećne bele čarape. Bele od 25 belih. Ali ovo su srećne. Proćemo, šutiramo, brate. Jer su tih 25 belih, one dobile šansu. Nema šanse da izgubim ovo. Sad se smeja, kad izgubi i bude platio klopu, onda će biti... Ali naša, nisam mislio. Dobro jutro svima, danas malo drugačiji video, ovog puta smo u nekom praktičnom smislu van teretane, a to je jedna opklada u pitanju, između mene mog borazera. Mali fun fact, on je 8 godina bio u Americi, pa je to bilo posljednje vreme kad smo igrali basket 1-1, ili ono takmičenje u bacanjima i trojkama. E pa danas, nedelja je taj dan da ga odvalim. Brad. Ja, kao izazivač, šutiram prvih 5 bacanja. Round 1. Možda posto opikamo neki basket, ovo 1-1, nego logično. Ovo je bilo blizu, brate. Rain dance! Alo, ne snimaš ovo. Ne, snima, nevore. Dođi. 1-1. 2-2. Ne, 3-2, maš, laži, maš. Seri, bre. Promaši se prvo, da seri. Gotovo, nema što šutiraš, brate. Ajde, idemo još, pa neko si... Vidjeli ste, 1-0 za mene u serijama, kreće druga. Znate, možda bude samo sve gore i gore za tebe. Samo da se zna, ovo je nedjelja ujutru.
mi smo toliko zaludni da smo izgovori odmah, ej. Ustali u 8 ujutru da bismo se tako čuli. Izgovori odmah. Ništa. Znaš ja, rekao sam da ću dobiti se pređe. Znaš kako? Znaš šta je fora? Pustiš ih, kako se zove, da se okuraže malkice i oni misle da su pobedili, onda ih nazvali pet. I onda ih udari u glavu dva puta. Ovo je 5-5 bilo. Ajde. Ja, prekođaj. Idemo, bičko! Da, ne, ušao sam u glavu. Gotovo. Ušao sam u glavu, sad je gotovo. Evo, prvo taj. Ne, ne. Bekar koš, zadobilo sam opet. Možete ovo među. Još dva. Ne, još dva ili jedan. Ja bi to bolje, dale. Da, da. Nekako je realno da me koristilo da ću daći. Da. 3-0 ili 5-0. Jasno, ja bi ovdje sve. Ajmo. Unikom razred. Dobre! Idemo, čila se, bre! Fuck! Pa ne, slušaj, ej. Excuse me! Slušaj, dres, slušaj, Kevin Garneta, ja sam uzao Tracy McGrady. To je to. To je to. To je to. To je to, brate. Ručica je, ručica je. O, znaš što je najgore, od sad radiš? Ajde, bre, da, ako promašim još jedan, bit će 5-3, ja pobeđu sigurno. Neće biti promašen. Oh! A možeš da sada, pa ti još nema šta. Okej, okay, ima Boga, ima Boga. Jeste zapamtili prvi kadar možda? Sad se smijate, izgledaj mi bude platio kroz, ono će mi biti. Aj, Laša, nisam mislio. Opa! Kukajmo! 3-2! 3-2! Ajmo, Kevine! Biti ili ne biti, pitanje je sad. Ajde, pitanje. Nisam vidio, bro. Prvo pravilo kockanja u Americi je navučeš ga da pobedi 2-3 i onda ga razvališ na kraju. Jer udari ga u glavu mnogo jače. Da, navučeš ga. Pa da. Dobro, dobro, nisi loče. Reci se, a moraš da kažeš. Dobro, ajde, ovu me pobedio. Subro, bacam se u pitanje, meni je nekako izašla ova peta serija lagano. Sad ćemo šutiramo kontra ruku. Znači ja ću desno, on će levom. Jednu partiju samo da vidimo kako stojimo s te strane. Moraš ga pobediti. Još jedan da napomenem, ovo je okržaj slabijih ruka, njegova levo, moja desna. Prvo sam da pobedio. Pet, ej, slušaj, 5-5 levom rukom, brate. Ajde. 5-5 levom rukom, slušaj, nema šanse, ja pobedim, brate. Nevjerovatna stvar je, i ja i on možemo da driblamo isto i sa levom i sa desnom rukom, ali Đole je prvi počeo taj trend gdje šutira bacanja desnom, a trojke levom. I onda jebi ga, neću ja da budem lošiji od njega i onda sam krenuo i ja da vežbam levicu. Tako da. Evo probat, ja ne mogu da vrlo da sam... Ok, iz priloženog videa ste vidjeli da je Laza dobio prvu igru u slobodnim bacanjima.
ja sam dobio drugu igru u šutu za 3 poena i kad smo krenuli basket, Vaza me tu odvalio u prvoj. Nisam odvalio, dobio sam te, dobro, nisam baš odvalio. Odvalio, znači, da sam pobedio. Ja ne mogu to kod izgubim, znači ja smatram da sam odvalio. Ali sam ga zato drugu dobio, međutim, što se tiče ukupnog plasmana, broja šuteva, procenta i tako dalje, ovu opkadu je dobio Lazer, ima bolji procenat u sve tri igre od tri, međutim, basketom ostaje jedna majsterica. Ja njenu partijama, ne možemo... Volim samo snimak ovih voda, to je da ne bismo upali obojice u patološku dehidrataciju, zamolili smo konobara da donesem na 4 litra vode. Dobar je momak. E, stižu i tortilje za minut. E, hvala še. Stižu i tortilje za minut. I to smo zaboravili, kažemo. Hvala. Ako neko nije razumeo šta je patološka dehidratacija, ja ću staviti dole definiciju. Like, subscribe i izazovite nas na basket. Dobit ćete 6 čaša vode.